li vas plač deteta podseća na neku melodiju? Mislim da svaka emocija može da se prevede, to jest u neku melodiju, i svaka emocija govori nešto. I jako mi je drago da smo se večeras evo ovako okupili i sa Stefanom i sa horom za ovako bitno veče i za prava deteta. Da li je smeh deteta ono što je najvažnije? Da li ste zbog toga večeras ovde? Ma naravno, pa i zbog toga, i zbog svega, uopšte i povod i to čime se mi bavimo u suštini, mi činimo, nastojimo da činimo druge ljude srećnima i publiku srećnima, i u suštini radimo ono što volimo, za šta imamo strast. Publika dobija ono zbog čega je došla na koncert, uživa u muzici, a ako neko treći može da dobije od toga nešto konkretno ili da mu čak spasi život, onda nema boljeg načina da se bude umetnik. Po meni. Tako da i zbog osmeha deteta i zbog naših osmeha koji su, da, zbog osmeha deteta. I onda smo na kraju tri note zajedno odsvirali. Prvi put. Pa da. Prvi put, da, ja sam, mislim, ogromna mi je čast da stojim pored Stefana, a pogotovo da sviram, zato što se sećam koncerata godišnjih ovde u Sava centru, i prosto mi je bilo cela ova situacija nerealna da se nazim tu. Jer mi se znamo, a u stvari se ne znamo. Stalno se viđamo medijima, Instagram, i onda kao sad je tu čovek i treba da svira. Da. Nema, ma divno, neizrecivo. Ja sam, stvarno pratim Nemanju od početka u stvari, i fasciniran sam i sa tvojom karijerom i sa tobom kao pojavom, i zaista zaslužuješ sve ono što imaš tu sam. Tako da sam počastovan što sam tu. Da li će se poštovati od danas prava deteta, iako je to pre 30 godina, ali mislim da je to važno uvek napomenuti? Kako ne? Kao što smo rekli, večeras smo se posjetili koliko lepe stvari su se desile, ali u isto vreme znamo da ima jedna nesavršena agenda. Nisu deća prava svugde ista, nažalost. U stvari ne implementiraju se na isti način, i moramo da se sjetimo da u stvari deca koji su više ugrožena trebamo da pomognemo više, i svaka, ne samo vlada, nego svaki građanin može da ta uloga u stvari ima. Izvinjavam se zbog padeža, ali sam ipak pokušala na vaši, jer mislim da je važna tema i da energija i srce mogu da imaju bolje snage nego reći i na bilo koji jezik.